friend to Tao Shu. Little Tao Shu, the warrior boy. He's my friend to Tao Shu. Little Tao Shu, the warrior boy. He's my friend to Tao Shu. Little Tao Shu, the warrior boy. He's my friend to Tao Shu. Tao Shu, dečak ratnik. Ne mogu da uhvatim ni jednu ka. Pa moraš da otvoriš usta. Ali usta su mi otvorena. Da su ti usta otvorena, ne bi mogla da pričaš. E, eto vidiš da mogu. Uhvatila sam je. Ling ling, Tao Shu. Ja sam uhvatio puno kapljica. Deco, uđite unutra. Ovo je odličan čaj. Pa vi ste baš pokisli. Patali smo kapljice kiše. Pa, izgleda ste ih uhvatili. Presvucite se da se ne prehladite. O ne. Vidi, i ovde pada kiša. Presvuci se. Ovo se ranije nikad nije dešavalo. Verovatno je on nešto pokvario. Stalno nam se mota po krovu. Možda je napravio neke rupe. Dušo, nemoj to da radiš. Imamo neke rezervne crepove. Mogu da se poprem gore i da popravim krov. Ne, Hanšu, to ti baš i nije dobra ideja. Pa zašto? Mi nemamo novca da platimo majstora. Ali kad god hoćeš nešto da popraviš, još više ga pokvariš. Ma daj, sigurno mogu da popravim krov. Hanšu... Pa šta sam to ikad pokvario? Vrata, stolicu koju si napravio za Ling Ling. Mama, opet sam se zaglavila. Sto za čaj koji si popravljao. I nisi dobar majstor. Čajeve praviš odlično. Tata je popravio moju frulu. Tako je, vidiš. Popravio sam mu frulu, čuješ? Umeš da praviš frule, ali ne i da popravljaš stvari. Ume tata da popravlja stvari? Naravno da umem. Ne umeš! Siguran sam da mogu da popravim krov. Ne možeš. Tao Shu će mi pomoći. Penjemo se gore čim stane kiša i popravljamo krov. Jel' tako, Tao Shu? Tako je, tata. O, ne. Jau! Neka ga neko zaustavi pre nego što uništi čitavu čajđinicu. Opasan je kada uzme nešto da popravlja, kažem vam. Pan Pan, hajde da se igramo. Ling Ling, oprezno oko merdevina. Ups. Eto, ovo znači da moramo da budemo oprezni sa merdevinama. Dakle, budi pažljiv. Važi, ovo je baš zabavno. Ne. Ne smemo opet nešto da razbijemo. Ups. Uzmite ove listove čaja i odnesite ih do prvog stolara kojeg nađete. Kažite mu da nam je potreban što pre. U redu. Brzo trči! Nemamo još mnogo vremena! Krov je u potpunom haosu. Šta se to ovde dešavalo? Znao sam. Ti nam praviš rupe u krovu. Od sada više ne smeš biti ovde. Zašto li on ovo radi? On ovde spava i ne voli što smo došli. Šta? Ovo je moj krov. I ne želim više da te vidim na njemu.
A sada, postavljanje novih crepova nije lako. Potrebno je malo veštine. Ja volim da ih snažno udarim čekićem, da se ne bi pomerali. Jel mogu i ja da udaram? Ne, evo ja ću prvi. Ha? Ej, ne, ma daj. Beži, pan pan. Stalno me neko ometa. Ja idem da gledam. Au. Tata, udario si se po prstu. Jo, udario sam prst, mislim da je slomljen. Jo. Pardon. Hanšu. Ne brini, dušo, sve je pod kontrolom. O ne. Stolar. Čujem da vam je potreban stolar. Ja sam Luban. Umete li da popravite krov? O! Možete li nas spasiti? Zdravo! Zdravo, prijatelji! O, zdravo! Ja sam stolar! Zovem se Luban! Šta, stolar? Luna, jesi li ti zvala stolara? Hoćeš li mu dozvoliti da pomogne? Molim te! Ja sam najveći majstor za krove! Ja ću vam popraviti krov! Dodaj mi neke trepove! Pogledajte ovu brzinu! A tek preciznost! Ha! Wow! Pogledaj ga samo, tata! On je kao neki super stolar! Da pa, brz je! Osećate li moć? Da li ste oduševljeni mojom veštinom? Obožavam svoj čekić! Dobro, slušaj ovako. Ti uradi tu polovinu krova, a drugu ćemo mi. U redu? Ako insistirate! Moha! Ha! Mokar sam od vriline sunca! A. Možda mogu da popravim i vašu stranu kada završim ovde, ha? Ne, Tao i ja ćemo završiti našu stranu. Je li tako, Tao? Da, tako je. Posmatram te kako mašeš tim čekićem. Mislim da ga ne držiš dobro. Ne, to može biti problem. Šta si rekao? Rekao je tata da možda imaš problem. Ti moraš da voliš svoj čekić. Mora da ti bude najbolji prijatelj. E pa, ja sam zadovoljan svojim hvatom. Au! Možda je ipak bolje da ja završim i vašu stranu. Ne, gospodine, više nam nisu potrebne vaše usluge. Hvala vam na svemu, sada možete slobodno da idete. Ali ja moram da završim posao! Ne, mogu ja sam da ga završim. Ali onda ćeš napraviti rupe u mojim zakrpama! Uništit ćeš moje umetničko delo! Hoćeš da kažeš da ne umem da popravim krov? Ali ti ne voliš svoj čekić! Naravno da ne volim čekić, to je samo glupo oruđe. Kanču se bore na krovu! Šta? Vidiš da na mojoj strani nema ni jedne rupe! Evo jedne! Moje divno delo! To si namerno uradio! Ej! Oni su poludeli!
Kanšu, Luban, uništavate krov. Ne brini, draga, samo dovršavamo posao, sve je pod kontrolom. O, šta sam to učinio? A ja sam izgubio živce. Luban, tako mi je žao. Ponašao sam se kao neko razmaženo derište. Ne, ja sam sramota za sve stolare. Kad se spustimo dole, popravit ću ceo krov besplatno. Možemo i zajedno, ako želiš. Ma ne, bit ću u nevolji kada siđem dole. U velikoj nevolji. Deco, a? Ono što sam danas uradio bilo je glupo i opasno. Pokušavao sam da dokažem da sam bolji od Lubana. Propao si kroz krov. Da, propao sam kroz krov. Mogao sam da se povredim ili još gore, mogao sam vas da povredim. Izvinite, deco, poneo sam se jako glupo. Ali mi te i dalje obožavamo. Tako je, tako je. Kažnjen si, mladiću. Kažnjen? kažnjen. Tako je. Kažnjen si. Jesam li i sad kažnjen? Ej, pa ne smeš to da radiš. Ja ovo ne smem da radim kada sam kažnjen. U redu, u redu. Nisi kažnjen. Uradite ponovo! Tekst preveo Matija Novaković. Glumili Nikola Marković, Marijana Živanović, Saša Kuzmanović, Peđa Kotur, Đurđe Pavlović, Tatjana Milanov. Obrada zvuka Goran Radivojević. Režija sinhronizacije Nikola Marković.